mu ovaj... Čuti. Za Miljanu i Zolu. Nikada bliže nisu bili. Da pričamo o bebici sada. Gdje Zola i gdje bebita, dobro. Pa šta da ti kažem, Milane, evo ovaj odnos. Da će Bog, Milane, da ovaj odnos opstane. Da znaš samo da... Neverovatno kako mi je drago što su, kako se zove, drago mi je da ti kažem što su se povinili, što su u jednom odnosu. Ja nju sam tišao da mu vriče. Ili ti da urinira. Voditelj je otišao da urinira, a Janjuš je otišao za njim da mu priča o našem odnosu. Kako mi je drago što ne bacim stvari. Evo, Đedović, komentariš ti dok Milan i Janjuš izađu iz toga. Mogu da vas pita. Ajde, Sloba analitičar, nek nam izanalizira ovu situaciju. Ovu situaciju. Mića. Tišina, u programu smo mi. I super je što su u ovom odnosu, rekao sam ti ovako dobrom. Miljana nikad bolja nije bila, Milane, u poslednjih par dana, kako se sada trenutno... Jesam ustao? Nisi. Malo ti je dolje. I? Analitičar će da analizira šta se tu dogodilo. Hoću da kažem, sad ozmo. Aj, uzbirite se, tiše malo. Iskren sam stvarno... Moje je rečeno što ste rekao u WC, evo prvo, jer ona će to vidjeti. Iskren sam stvarno što Miljana, evo, zadnjih par dana ne pravi budalu od sebe. Ne radi te stvari koje... Zato što on ne pravi budalu od mene, nije ovo najgore. Evo, ja bih volio, ako možete vi da opstanete ovako u ovom odnosu. Da li je to moguće? Ako on bude dobar, ja mogu 50 puta bolje. Zapitat ćemo se koje su to kvote. To je kvota... 190. I meni je drago, da, bila je 1700, sad je spala na 190 i drago mi je što je spala ta kvota, jer ti prosto sijaš u realitiju zadnja 2-3 dana. Dominiraš, baš dominiraš onako baš kakva ti jesi zapravo. A vidio si kako sam bila utučena, jadna. Bila si jako, jako si bila, za gledanje si bila katastrofa. Dok on je ušao. Ljudi su možda dok su te gledali pomislili da si skroz otišla u kurac. Da, kažem ti onako iskreno. Ja sam cijelu emisiju preplakala na njegovom ramenu i molila ga da me mazi po kosi. Jeste, ja sam i mazio po kosi i sve to. Ali, da li će ovo ovako ostati u buduće, to zavisi od vas dvoje. Od njega najviše. Dobro, okej. Da li je vaš odnos? Ja mislim da ako bi njihov odnos ovako bio jedan duži period, da bi se oni pomirili. 100%. Ja znam da je Zola govori uvijek kako Miljana bude... kako se zove ovakva, ako bude... Što pričate samo Zoli i Miljana, ako Zola bude ovakav? Prvo sam to rekao. Priče neko je za odnos. Ako bude odnos ovakav. Da, ako bude odnos. Evo, ja bi stvarno volio da ovako, ja nemam, ja se ne takmičim ni sa Miljanom, ni sa Zolom, ni sa kim. Najiskrenije ti kažem, ako ona bude ovakva, super će biti u realitiju proći, oboje. Oboje, ali više kažem Miljana, za tebe. Ipak si ti bila ekstremnija u tim vašim ekstremnija svađama. Si bila i ženskost. Miljana, ali kad izvuči neko iz tebe sve najgore. Pa to ti kažem, ali ti... A kad je neko dobar prema meni, ja sam 10 puta, da li je Zola sada dobar prema tebe? Da. Šta je on promijenio sada od dobro kod tebe? Nije u reality moodu ili modu. Okay. Sa mnom. Šta je njemu sada... Šta je on promijenio ono što si ti od njega najviše bila razočarana? Normalno se ponaša, ne ide kod drveta, ne razmišljam da li ću ga zateći da mu neka sedi u krilo tamo kod WC-a spoljog. Ne razmišljam da li sedi lupom sa... Ajde sada, da li gleda u Teodoru Deliću, u Anitu? Da li bi ti bila sa njim sad u odnosu nekom sad da se pomirite ako on bude... Ako ovako nastavi da se ponaša. Ne bih još. Pustila bih vreme. Koliko bi to trebalo da bude otprilike? Ne bih to koliko. Možda mjesec dana, možda dva, možda tri dana. Pustila bih vreme. Kako tri, Miljana? Pa baš ćeš pustiti vrijeme ako pustiš tri dana. Malo je tri dana, mislim. Naravno, pustila bih vreme i vreme će sve pokazati. Jel bi ti srećna bila sa njima ako ona vaka bude? Sad za 5 minuta volala da je ovako. Ne, ja sam se zato za seks trijalica. Ne za seks, ne. Dobro to je. Eto, Mila, ne bi puno da komentarišem jer sutra, preko sutra znamo kako, šta ovde može da se desi. Svakako, Milane, ljudi vide nas, bez obzira što nismo u vezi, ne pada mi na pamet. Uz Milanu ide Zola, uz Zolu ide Milana. Bez obzira što nismo u vezi, ja znam da ljudi posmatraju nas kao da smo u ljubavnom odnosu. Da, oni sigurno gledalci misle da ste vi u ljubavnom odnosu, ovako kako se ponašate. Onako misle da
da su njihovi kući u koje su se nekada i razočarali ljudi, da su se ono predomislili i rekli da su njihove familije mnogo dobre, njihova djeca i sve, kad vas gledaju kako se ponašate. Pa i oni su sigurno mirni ljudi kad gledaju. Kad vas onako gledaju. Ako vas ovako, ako te budu ovako gledali, tebi će se zaboraviti sve što si ružno uradila. Da. To sam ako, ja rekao. Ono što radite ne može da se pušta nekada. Znaš. Znam. Jer ti si opet i ti i ja smo, evo ja... Vjerujem da ništa niste vidjeli. Meni bi ružnije pa bilo Miljana da se ponaša... Ti ne znaš, Miljana, u kakvu je situaciju mene doveo. Gazi mi stvari, ja uriniram. Dobro, i ti stvari. Si, Miljana. Pričamo samo o lepim stvarima sad. Ti bi sad vraćala sve. Stvarno, Milana, ja se nikad nisam bio... Želim im svu sreću. Još u Vukaninici bila samo gađica ovako povukla i... Skupila je sve na kuk. Šta da kažem? On gazi, Milana, skače po onim mojim štiklama. Zato je smršao. Da, od skakanja. I smršali su oboje, ej, i stvarno su smršali oboje. A ne, ni ja sam smršao. Oni su stvari smršali dok se jurcali. A kakvi, ja smršao od crnog stola, nijednom nisam ustao da se nisam preznojio. Dobro, ti jeste kad si ušao. Kad si bio element? Baš su ušao kao ozbiljnim nekim steroidima. Na morfimu je bio. Ja mogu na 40 dana do kraja tako. Meni nije nikakav problem i želim sebe da dam ovdje. Želim da izginem u realitiju. Želim da dam sebe maksimum svaku osobu. Ne interesuje me će li neko drugi treći. Ja njuš nema taj stav. Ja želim takav stav imati. Znam zbog čega i znam zbog zašto se borim. I nikad mi se to, nikad u životu nisam radio tako nešto da mi se nije isplatilo. Pričam zato što mi se isplatilo. Ali stavljaš na drugu stranu. A onda to je već drugo, a zato sam ja onda na ofu i neko nabude na onu. Eto, sam, i to je to. Znači ja, ti si zbog mene na ofu, ali tako? Ja sam na ofu jer što ja se osjećam. Da će se ljubavi... Da pričam što si na ofu. Da će ne, sve uraditi zbog ljubavi i da će prestati da komentariše. Ne, ja to njemu ne radim. Ja bih najponosnija bila da on komentariše. Miljana voli kad on samo da ne komentariše, a ni tu i te neke... Ma ja ni to da komentariše sad, volim uva, iskreno da ti kažem. Eto, Milana, svi sreći. Hvala. Znači... Ok, sve da, dragi Bog, da ostane ovako. Nisi, ja sam teo da vam dam ovaj malo vetar u leđa. Ne, nego hvala. On kaže, ja sam na ofu, ona je na onu. Dobro, on je na ofu mi... iz njemu poznatih razloga. Dobro, jeste. Ja nemam Chanel veze sa tim što je on na ofu. Ja se nadam da će za 6 nedelja da bude na onu. Ili na on, kako na se. Koju onu? Na hajde da nastavimo, samo fali 2, 4, 6, 7 ljudi za stolom. Tebe sam pustio. Znači, jedan... Ajde, on je došao po cigare. Stefani i kako se zove devojka na Ž? Žilijan. Vivian. Su kažene nedeljnim honorarima. Milica je, ima dopust. Tako da nastavljamo sada sa pretresom. Upravo je ustao onaj ko treba da ustane. Šan, sedi. Ti samo skini naočare. Dobreče. Možeš jaknu. Change, da se možeš jaknu malo da skineš. Jako da bi ti se bubica lepo.